Ćao, dobrodošli u moj novi video. Hoćeš ti nešto popiti? I kamermani imaju dušu. Dobar dan, dobar dan. Sad ću ja da vam se pridružim još malo. Ne sam se stresa jer sam plaši da ću da mu ispustim kameru. Komšija. Ok. Povrće. On će sve, kamerman će sve. Izvolite, izvolite. E, i opet da snimam svoje pore. A što niste u fokusu? E, Neco, ti si uvek u fokusu. Ja, pa to je moja. To si samo ti u fokusu. To je moja kamera, znači. Ne znam. Kako se ovo snima gore? Ovako. Čekaj, čekaj te kuće. Evo ga. Uuu, uspela sam. Ja nisam kriva, Neca je kriv. Ovo je ludilo. Ovo jedete kada čitujete. Mission in the kitchen. Dobar dan. Ajde, dobar dan, dobar dan. Imaj muziku tu ovde. Pa da li me zezaju? Jej! E pa hvala vam svima. Ok, zapalila sam se. Ja može brže to tamo? To ovo. E, bravo, bravo. Jel? Može. Ok, šta ako prosim? Jej! Prala sam ruke. I ja radim ovde. Sve može, samo sekund. Porcija čega? Stapu. Ajde, ba, bez krema, bez krema. Jo! Sad mažem. Mažemo ulje na ovo, na plotnu, a onda stavljamo... Putla su mase. Jel, naprijed ću sranje. Ajde, samo drži ispod ovo. Ovo ovako? Tako je. I ovako sad. Tako je, cijelu. Cijelu, cijelu. Jo! Jo! Sad s ovim razlačim tako cijele plotne. Jo! Jo, prvo zvanično palačinkar! Joj, prosula sam sve, ubit će me. Ja moram kupiti ovo, ja moram ja da se okrećem ovo. I onda okrećem s ovim, jel? Možete i da vežbate dok ste ovde. Ovako, jedna noga, pa druga. Ova, velike trenutne. Ova? Šta još treba da prebacim? Treni. Šta da uzimam ovde, ovo? Aj, dajte ćevape kad sam se već zapalila ovde. Zašto? Otkud znam zašto? Koleginice, ovo u lepinji. U lepinji? Da. Pa je za malo da sprži nogicu ovde. Treba mi još jedna ruka. Vidite! Uhu! Aaaa!
Batak. Žao mi kad su ovako fini ljudi da budem luda. Izvolite. Samo... Jao. Gde je gulaš? Mali je prostor. Nemojte samo... Samo probaj da me zaključaš. Nemoj, molim te. Gde je komara? Komora broj 3, 6 stepeni. 6 stepeni. Tamanda mi se u normali malo frizura. I know, so fucking weird, ali tako dobro. Imam se ozabaj, se probaš? Nemam vremena u toku radnog vremena za topli obrok. Ovdje za vreme, u vreme, mi se stvarno nije u vreme. Šepe, kolega, možeš, molim vas. Ništa, otkaz, ajde. Baja, pak, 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 pak. Ti kao da nisi video, laži. Ovako gledaj. Ljudi. Ne košta vas mnogo, imate vremena na pretek, skupite ove čepove, nije neka peripetija, molim vas, i pomozite narodu. Da vam iskreno kažem, ja pojma nemam šta sam uradila, ovde je takva turbulencija. Ali ono što mogu da vam kažem, to je da vam pokažem je moj poklon. Kečap. Samo što piće, ili tako? Ok, evo, izvoli. Poljubužbe ili zaspun? Jao. I'd like to thank my manager, my mom, my dad. Thank you for your support. Valja! Ćao! Vidimo se u sledećem videu!